Ljubić, Gogo, ispravljaj! Nemoj! Ispravljaj, Gogo, molim te! Još, ajde, drži! Koka snela jaje. To je kokošak, što nas ti iznenađa. Ćemo doručak. Ali ja ne sam da ga izvadim. Novi dan, novo jaje. Znači, ako ti imaš kokošku 30 dana, ona ti snese 30 jaja. Svaki dan pojedeš jedno jaje. Ti ćeš pojest to jaje. Ajoj, ne sam da ga dovatim. Hlad, beži, snijam, tresiš mi kao. Ja. Hladne, pazite, usrame sve. No, samo tvoje to neće ništa. Možeš ti to da handleš? Hlad, ako budeš dirao živku. Pero, ona skoči na mene, skoči na mene. Neće, viš da mi je na kokoška. Hlad, beži! Hlad, vidi ga dare! Viš da snišće ne deša. Oh, evo da jaja. Viš da si jaja. Uće, viš da si ubacila jaje. Nisam ubacila, pa vidi. Možemo kažemo da u našem stanu neko sneo jaje. Hlad, to nije kulturno. Ona će izbrckat cel stan. Hlad, vrate. Vidio sam da se tođe usada grizeš. Tipaš kokošku. Kreta se usro, ben. Pokušao da jede njegu hranu. A si skinjela, bran. Israla se. Živka, brate. Nemoj ići u sobu. Nemoj Živka, nemoj Živka, nemoj. Nemoj na krevet. Goco, brzo, podiraj. Biš kući, idi kući. Idi kući svoje, idi kući. Goca kokoška visperer. Idi tamo. Ne. Drugu stranu. Ajde. O! Aha! Kokoška neće da kljuca. Hoće da kljuca, a? Biš tam. Živka, ideš kući. Živka je, brate, otišla. Nismo vidjeli ga gdje da ubacio, ne znam koja je. Sad ćeš ti nju prepoznat. Bogu moja, ti je najljepša djecko. Vadi, nemoj da se impresionira tako kao štakom kira. Živka, brate, gdje si ti? Prepoznat će 100%, čekaj. Vadi, ja hoće se mazi sam. Mislim da je ova. Mislim da je ova tu što došla kod mene. A? Nije tako bila svetla. Koliko si ti vola Živku, brad. Ajde, sedem traktor da ga odvezem. Ajde, ako ti upališ traktor, ja ti dam 100 euro. Uf, ovdje ima puno pauče. Oh my god, brate, šta je ovo? Sva si mi za traktor, brate. Je se vozalo traktor? Bilo sam milijon puta. Ovako ideš i ovako sretiš nekog sa sela. O, gledaj, buk te ovo. Prvo da stisneš, ajde. To možeš. Opa, šta zbojiš? Šta ti je? Paučina. Ova prikolica, vrat, znaš koliko sam kukuruz izbacila iz nje. Ta prikolica se zove zmajevka, zašto je kao zmaj. E, pitanje, okej, znam ti možda voziš traktor, ali da li baba možda vozi? Da li ti znaš da voziš kola? Pa čekaj, ne žiri ovu prku. Pa kak da vozim, ne znam. Pa ovako volan. Pa ti da idem? Pa na njive. Malo gasam, malo. Pa ne smiješ. Pa da mi se otme, pa da mi skoči, pa da... Ovako inače u životu, ja ono, znao sam visoki sve to, ali onako ne obraćam toliko pažnje na to. Inda kad dođe kod nekih nižih ljudi u goste, onda shvatim kako sam visok. Znači, ovo je ogledalo. Znači, ja ne mogu da se vidim u ogledalo, ja moram ovoliko da se sagnem. Znači, pogledaj koliko ja moram da se sagnem da bi se ošto vidio u ogledalo. Pranje ruku, znači moram... Znači, ja da živim u ovoj kući, da se umijem, ja moram da čučnem, be. Znači, pohvala. Znači, ako imam problema s leđima, živim ovdje. Da se ne lažem, ja se saginjem i u BG-u i u žedniku, svuda se ja saginjem, a ovdje se baš saginjem. Uspjela si da je ubediš babu? Uspjela sam da ubedim babu, jedva. E, sad krećemo na njivu. Levo. Viš kako ja lepo vozim. Samo pažnje. Ti neko vozi nekada automatik? Čega? Automatik. Ne. Kako je sremica šoferi? Pa saš ubiti. Aha. Tu tjera je desno. Pravo samo. Tu ide svorije. Kolan se ne pomeraj. Pa ne pomeraj se dok ne sednem. Kad sednem, onda idu sama. Bava ovo s prvi put. Pomoz Bože. Treba će nam, a? Dobila sam temperaturu, pa ja, deco, ne znam ništa voziti više od bicikla. A više ne voze ni bicikli. Znaš šta, invalidica mi je, brate, milica. Koje kategorije? Gdje se to ubati, pa ne, šali vam tu deo neki. Kakva s to kola? Idi voz zatvoriti vrat, nemaš bavu. Ček sam treba dovatiti to. Pa di ručka, ja za ovo. Ajde, ajde. Ovi ne ide, ide. Ja ću to. Jao, čekaj, imam ti sada. Sada se približimo. Moram te vezati. Zašto se vežem? Pa nek tu mili.
policije. Pa onda jeste nećemo... nekad ladu? Nisam. Mislim, ja sam traktor malterala. Gocu, možeš približiti babu. Šta, za... Aj, burje, Darija. I ovdje, šta da uvatim tu? Ništa, ništa. Jesi tu taj gas? Da, da, da. Kočnica. E, da, okay. Pa kažite meni di kočnica. Više ova noga. Ta, ja vidim. Samo nju koristiš. Ovu samo... levo ni slučajno. E, to je desna. M-kuk plastični, kako će osjetiti? Jel to koč ili to ne koč? Još tamo. Drugo desno, drugo desno. Pa drugo desno, tko špipne sa desnom nogom. Papa, znači bitno je, ili daješ gas ili koč, ne u isto vrijeme. Manite me, deco! Sad nije u brzini da proba baba gas. Sad kad pritisneš, nećeš ti niš desno. Ovu prvu? Ne, on drugu. Ova tu, ta ti je da idu kola napred. A ova vamo, ti je da stane. A pritiski mi da stane, ja? Da. Na. Ako ja ne uspijem, šta ću ti radit? Ima goca tu dumje, da može i goca da stane. Pa dobro, metu ruku, da. E, to je gas. Ti isprisla gas. Ja nisam niš pritisla, ja sam uđim nogu. Pa ne, niko drugi nije mogao da pritisne. Čekaj, ali ja ne znam ni gurmaniti sad. Znaš, gledaj, to je podigla. Ja sam slušala, kaže, mora da bude kao sat. Aha, aha. Ovako. Ej, ja točkove ne vidim. Pusti noge normalno. Sad kad pipni malo gasa, on će krenut napad. Hajde, kreće da re. Čekaj da namestim ovo čudo, nešto me žuri. Deda, ti da ćuti, da mene kritikovo. Može gas. Može. Može gas, ajde. Može. Jaj, majko moje, da me vidiš, više sam vozač. Opa, idemo! Jaj, idemo! Pusti gas. Bravo, bravo! Ćete još, dakle ćete još. Ide, ide. Hajde. Ajmo do Beograd, idemo. Znam ja di Beograd. Žuo sam trako. Kako je, jel dobro navijem? Sad mi ješ prebrzo. Varno. 7 na sat ide. Ti će nas ovi kjerovi. E, aj sad provaj da zakočiš nas. A sučim se koči. Čekaj, di ono drugo. Eno, eno. Tam. E, aj sad koči. Da, probaj. Probaj. Opis! Aaaa, koči! Kuda ide unatrag nešto? Ide, vidi, meni ste dopao. Nešto, dobro, idemo. Opa, ideš 17, bravo. Ej, da neću toliko. Ajde, manju, ode tam negdje. Evo ti, Gogo, ispravljaj! Nemoj! Ispravljaj, Gogo, molim te! Did gas! Neće više, evo. Evo vama vaša kola, brate, mili, pa vozajte dok hoćete. Pa delo je kao da uživate, ne uživate. A uživala sam. Ajde, može, može. Treba gurat, vidi da neće. Ajde, ide, jer, ajde. Jao, e, nemojte sad kasti da vas nisam vozao. Joj, još te lepo volan, vrtiću. Joj, ide brzo, Gogo! Oči! Pa pusti malo, pusti gas. Pa aj, pustit ću. Čim ti pustiš, on staje. Tamo me, pa što jes mi metla ovo čudo oko mene? Hoće mi za leđu da vežem. Aj, može svoja. Da nema, pa kada će ti opet doći da je ovo si koja? A ti znaš gdje je naša njiva? Ta, otko zna, sve njive isto. Juju, ja sam ta upala. Nema šta da udariš. Pa nema šta, sam njive. Zato svi idu tim kolima. Sam baba išla biciklom celog veka. Jesi ti tela nekad da polažeš? Da ne znam ni ja, niko me nije ni nudio. Jel ti fino, dede? Oj, vožnja! Joj, Gogo, šta me žuri on? Gleda naprat, gledaš levo, desno. Pa ja vidim samo vrhu volana, ja ne vidim naprat. Joj, Gogo, ne daj! Koči! Voj, da mi stigne na autoput, šta je ovo? Pa jedno, tamo je autoput. Jel ja moram joj krenuti? Kako ćemo svratiti? Može, babo, neko. Pa kako ćemo izaći? To, to, bravo, bravo. Bravo, bravo. Joj, Gogo, koči! Puštaj, puštaj ga! Koči! Vidje. Ej, aj koči, ugasi tu! Neću i tu, ugasi to tu! Pusti ga da ja! Ej, tjeraj, slavno, eto naše njive! Evo, samo što nismo stigli! Naše njive, jedna! Tjeraj! Samo što nismo stigli, malo ga učno. Ja donetam dere! Kako mama vozi, dobro vozi? Kudi idem sad? Ništa ne vidim, ja sam vidim onaj brisač. Da on ne vidi, Dario, viš da on malo. Ja ništa ne vidim, ja vidim sam vrh ovog volana. I tam malo onaj brisač. Pa ajde, drži! Pa za čem ti tu sediš? Evo suje. Znate da se ujevaš. Pusti gas, pusti gas. A pustila se, sve i ruke sam pustila. Koji sam mutis, jel dobro bilo? Je prelepo. I što sam uznemirana. Pa sam bila uznemirana, ne uzbuđena, nego uznemirana. Ej, jesam vas lepo provozila. Jes, aj, znači ovo je bilo hit, vrat. Gle, deda, otišao u soj. Deda u soj, vrat. Šta se osušilo, mi se čini? A, vidi, ovdje na vratini. Ova služba vrši. Ova još ne mora. Ja, znači, me je toliko bilo smiješno, ja sam umrla od svega. Jesu li? Ja, kad ona se zbuni, kao da skrene malo u nju, ono, daj još više gasi, kao si gasi. Aj, vozit ću ja, ne, vozit ću ja. Aj, ljudi, ja sisme, znači, za tri života.
Mama ne vidi volan. Znači vi ne vidite ništa od volana? Da, ja sve vidim. Tako vidim. I sad jedva čekam da mi dođete opet pa da vas vozam po njivama. Fanovi, gledajte. Živi, tako je. Gledajte ove scene. Susprajdujte se. Susprajdujte se na Gocini Darijev, kako to video, jel kanal. Tako? Kanal. I eto, gledajte, vrlo je lepo. Ja sam se trudila da napravimo neku lepu priču. Je bak, sad ovo smo snimali kao vozimo kola. Sa sljedeće pute farbamo kod Darije. Može? Ovako? Da. Ja, nemojte.